Meni je već u studiju Verica Rakočević. Dobrodošla. Budite našla. Da ti kažem, te naočare su od mladalačkog života. Te naočare su od toga što sam legla u pet jutro, ali nisam bančila nigde, nego sam imala poslovne obaveze u svom ateljevu. Jer je posle revije sve ovako, na moju veliku sreću, krenulo. Ja sam na Instagramu, pa ono, naručivanje, dolazim iz Skoplja, dolazim iz Sarajeva, dolazim, tako da sam morala da ustanem u 8 i ovo nije iz onog razloga kad neko ko misli da je zvezda dolazi sa naočarem, ja moram jer bi se narod uplašio mene, verovatno, kad bi skinula ove naočare. Kaže, šta ćemo za jesen? Hoćemo nešto za hranu ili ćemo nešto za higijenu? Šta si ti uradila? Pa, znaš šta, ja sam, sad ću ti ispričati nešto jako interesantno. Bila sam na Jahorini letos i onda sam upala na Palama u jedan supermarket i recimo pakovanje onog praška koji uzimam u kapsulama, koje ovde košta 1500 dinara, tamo je bilo 7 maraka, to je 3,5 eura. I tako da sam ja tamo nakupovala da mogu sledeće 2 godine i da perem i da se kupam i da perem kosu i sve što god hoćeš. A pošto živim na Avali, a poslednjih mesec dana svaku noć nam nestaje struje, a nekada i preko dana, bukvalno svakog dana, onda sam se na vreme obezbedila, sam se naručila jedan veliki agregat od jedno 10 kilovata, da ne moram da brinem jer i meni tu i atelje, ja radim i u ateljevu. Tako da sam se, eto, vidiš, našla sam se, kupila sam agregat, baš mi briga za struju. Ja slabo jedem, tako da će uvek biti tu nekog povrća i nečega. Malo pasulja, malo kupusa, malo zamrznute buranije i svega. Danas sam je u fokusu Sahrana kraljice. I ovog trenutka izlazi kovčeg iz Vestminsterske opatije, tako mi kažu. Možemo samo za trenutak da se prebacimo, da ispratimo ovo i da te pitam, jesi pratila koliko ti je to blisko ova tematika, koliko je zaokupila tvoju pažnju? Pre nego što ću te pitati o tom, svi kažu, kraljica je volila svetle boje, volila je da se oblači drugačije. Volela je da ima te sa tim aksesuarom, ima neke znake svoje pratnje. Ako sprebaci torbu, kaže, dođi, izbavi me, ova je dosadan. Ako otvori torbu, to takođe to znači. Ako torbu stavi pored sebe, kaže, sad napuštam prostoriju, 100%. Vidiš da je dobro doći kod tebe u emisiju, uvijek naučim nešto što ne znam. Moram ti priznati... U koju grupu Srba spadaš? Da moja pažnja nikada nije bila usmerena na to da gledam kraljica, kako je obučeno, što radi, ali po svemu onome što si ti meni sad ispričao, pa nije ni čudo što koliko sam čula, koliko milion, koliko ljudi dolaze na sahranu, znači da je bila posebna, da je mogla da se, bez obzira na sve protokole, da se ponaša onako kako ona hoće. Ja prosto volim takve žene. Hvala ti što sam ovo naučila o tebi. Hoću te pitati mi kao nekoga koji je u svom poslu na vrhu, a ona je imala mnogo kompleksniju dužnost da bude na čelu jedne monarhije koja nekako bi senke ili direktno vlada svetom svih 70 godina koliko je ona bila tu na čelu. Koliko je to teško za jednu ženu? Pa ja ne mislim da je to teško za ženu. To je teško za ženu kad gledamo iz ugla da su žene nemoćnije. Ja prosto mislim da nisu moćnije, ali da su moćne. Tako da ne mislim da je njoj bilo teže da vlada nego muškarcu nekom. Ja uvek koristim onu čuvenu iz reklame, ili jesi ili nisi lava, ona se bukvalno odnosi na, možemo da je primenimo na svim nivoima. Tako da nije bila posebna, da nije, eto, zaslužila da je toliki ljudi dođu danas tu. Ne bi ni mogla da te dužnosti obavlja tolike decenije i da to bude zaista onako da je ceo svet se poklonio. Možda ti svesno nisi išla tom linijom, ali nekako tvoja poslednja kolekcija koja se zove Simone de Beauvoir, rećiš mi ko je ta žena koja je bila tvoja inspiracija, ali nekako je u bojama. Bilo je to i jako plave, i žute, i zelene, bile su svetle. I bilo je tih
tih aksesoara koje smo spominjali malo pre. Pre svega, Simone de Beauvoir, i reci mi da li svesno ili nesvesno se nekako ovo naslonilo na ovo o čemu smo sada pričali, o bojama koje je protežirala i kraljica. Pa, ja sam što se boja tiče sve svesno uradila, i ono, sinoć, hvala ti što si bio, odnosno pre dva dana, jako sam dobro studirala celu tu priču i volim na takav način da radim. Gledala sam nekako modno da ta inspiracija bude kroz moju vizuru izrealizovana, i dosta pročitala i njenih knjiga i dosta pročitala o njoj. Ko je ona? Ona je žena u čijim sam se ja citatima koje si video, koje si video na onim rukavima i na volu, bukvalno prepoznavala. Žena koja kažu da je feministkinja bila, a nekako kod nas kad pomeneš feminizam, onda se pod tim pojmom podrazumeva borba žena za dominacijom nad muškarcima. Toliko često uvodimo to u praksu ovdje kod nas u svakodnevnu upotrebu, da već naši gledalci počinju da budu na ti sa feminizmom, tako da slobodno. Pa ja ne mislim, ja mislim da je ona čuveni onaj njen citat: ja se ne borim za nadmoć žena nad muškarcima, nego se borim za nadmoć žena nad samima sobom. Tako da ona je filozofkinja bila, književnica, bila je borac za ljudska prava, jer kažete za ženska prava, onda se to odmah nekako, ljudi su i žene i muškarci, ja to na takav način gledam. I ja sam kroz taj kolorit, taj njen snažan, kreativan deo htela u stvari da prikažem. Tu su bile dve devojčice koje je njena mladost, Zaza, njena najbolja drugarica s kojom je ona koketirala. Izvini samo da te prekinu na trenutak. Ja molim režiju da nas na trenutak odvede na reviju Verice Rakočević, da to vidimo i slikom, da znamo o čemu pričamo. Izvoli, Verice. Ta knjiga je izašla posle njene smrti, gde ona je u stvari sa svojom najboljom drugaricom Zazom, ne mogu da kažem koketirala sa drugarstvom, nije znala da prepozna u tim godinama da li je to ljubav žene prema ženi ili ljubav prema drugarici. To je bila zaista manijaka inspiracija, te dve devojčice, jer ovo je bio jedan modni performans. Su bile u stvari simbol Zaza i Simone. I taj kolorit koji je u početku bio tako jak, to je njena snažna ličnost po meni, to je njena, sva ona kreativnost, sva njena borba koju ona kao žena vodila i po meni bila dominantna u odnosu na Jean-Paul Sartre, makako on bio veliki ljubavnik. Veljko tu bio negde metafora sa gitarom koju je svirao mladića koga ona mnogo više erotski volela nego Jean-Paul Sartre. A zadnji deo kolekcije koji se tebi sviđa, koji je u tamnim bojama, je u stvari inspirisan njenom knjigom Starost, i ona je negde se moje viđenje starosti se jako poklapa sa njenim viđenjem starosti. Ti uopšte imaš viđenje o starosti? Nekako mi se čini da to negde ne ide u skladu. Kako da ne, ali znaš u kom smislu? U smislu da ne mogu da kažem da volim starost, da se radujem starosti, da se radujem svakoj godini koja dolazi. Radujem se svakom danu da sam živa i zdrava, ali prosto ne radujem se svakoj bori. Ne radujem se tome što sada kad skinem naočare, ti vidiš da ja nisam spavala cele noći. A namerno si ovo radila, ne vidi se ništa. Namerno sam ovo radila, naravno. I prosto starost je, svaka godina starost je korak, ili barem pola koraka ka kraju. A koliko ja znam, svi se radujemo nekim početcima, niko se ne raduje kraju. Tako da smo se tu negde pronašli u tome, i zato je taj zadnji deo i maestralna Aleksandra Kosanović, koja je bila negde kao Simone Beauvoir u nekim godinama, bio u tamnim tonovima. Tamara Paunović, ja ne mogu svoju generaciju da zaboravim, kao jedna od najlepših žena Beograda. Ovo su sve bile mlade devojke, a Tamara Paunović je bila uvod za Aleksandru Kosanović u stvari, i za taj ceo završetak priče. Ja sam srećna što je u publici sigurno te večeri, a ti znaš kako je vreme bilo. Ja sam iskreno mislila da neće doći više od 20 ljudi, da je bila 300 ljudi. Ne samo zbog kiše, nego i zbog saobraćaja, kako je regulisan i sve to. Jedva smo stigli, a sala puna. To jeste tvoja puna. I ono što me specijalno raduje, a to je, znam sigurno,
da je 70% publike znalo ko je Simone de Beauvoir i pročitalo priču, za razliku od jedne mlade novinarke koja je najavila da je Verica Rakočević imala reviju pod nazivom Simeon. Da. Simeon je negde, da li nije Simeon od Suzane Mančić, pojma nema, nisu na to mislili, ali nije mogao Simeon da se prepoznao. Da ti kažem, šta god da su napisali, uvek te prate. I to jeste tvoje. Ali ono što jeste za nas bitno i moram da ti se izvinim, zato što danas je puno krcat ovako. Ono što znam da je tebi najbitnije, zašto dole, ti nemaš potrebu da dolaziš po emisijama. Ja sam ovdje došla zbog ove televizije koju volim, zbog tebe, koji si najbolji prijatelj među muškim prijateljima. Tako da... Da ja tebe pitam, ono što je tebi najbitnije, kako doći do tvoje kolekcije? To je ono što je... Kako, osim da se dođe direktno u Beograd, u butik i tako dalje... Plašim se da ne zazvučim onako kako... Ne, bi možda... Ne, ne izgleda ružno, ali da li veruješ da sam do tih pet ujutru i komunicirala, recimo, žena iz Skoplja koja kaže doći ću iz Skoplja za Beograd specijalno samo da bi kupila haljinu iz kolekcije Simon. Žena iz Sarajeva piše doći ću iz Sarajeva specijalno u Beograd da bi kupila nešto iz kolekcije Simon. Već smo jednu trećinu rezervisali pre revije i veliki problem sam imala sa online prodajom i sa sajtom, tako da se definitivno to moram ozbiljno, jer je veliko interesovanje, da uzmem u razmatranje, da se malo odmorim. Planiram u drugoj polovini oktobra da odem u New York 2 nedelje, da se isključim potpuno i da, jer 6 meseci sam radila na ovoj kolekciji. 28. to je ono što moram da ti kažem, sam dobila poziv od Global Fashion organizacije, mislim, svetske, da predstavim 5 modela u Parizu, sad ćeš se šokirati, sa 20 drugih dizajnera iz sveta. To bi trebalo da bude humanitarno i da sav prihod ide za glavnu decu Afrike. I ja ću 28. biti kod mog dragog unuka Nikše. Tako da, ako im bude odgovaralo, ostaću 5 modela, ako ne bude odgovaralo, znači, i tako veliki izazov pada pred ovom ogromnom ljubavlju. I valjda zato što nekako starim, ne mislim da sam starica koja ne može da hoda, nego što imam ozbiljne godine, sve mi više fale moji unuci sa kojima sam malo vremena provodila. Da ti kažem, neka te ljubav služi i kao i taj biznis plan koji znam da na tome radiš, ali ovo nekako prirodno dolazi, neka te ljubav služi i u nastavku, pa da se da izađemo mi još koji put i za 5 i za 10 godina da se izigramo. Da, danas mi je to 9 godina braka, tako da svratim na piće ako budeš slobodar. Idemo na reklame, a ne znam da li gledaš u Klinču, ja gledam tu seriju, ušta mi se sviđa i gospodin Čurović tamo nešto igra razne stvari, a potom Zoe Kida predstavlja novu pesmu koja nekako može da isklade sa tobom, Žena, dete. To je tačno, na moju veliku žalost. Na moju veliku žalost, da, trebalo bi valjda već da porastem, ali nekako ja nemam nameru još... Zbunjuješ danas. Da, zbunjujem se vrlo često. Mene. Idemo da reklame, hvala ti puno što si bila naša gošća. Hvala tebi.